I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u drugi deo videa gdje ćemo da reagujemo na Siren Head klipu. Ali pre početka klipa želim da pozdravim Anu Popović i Stašu Mirković koji su subscribe-ovali na moj kanal, koji su me zapratili na YouTube kanalu, pretplatili ste očin, malo sam ovdje se bunio, ok, nema veze. I da vam kažem, dozvite like, ili će Siren Head napasti, znači ljudi moji. Znači, ovdje sam pozdravio, pošto sam u par klipa da pozdravim ljudi, tako da ovaj drugi deo danas ćemo da reagujemo na još jedan Siren Head klip koji se zove Siren Head in Real Life, a horror short film. Znači, puštamo film da vidimo. Ok, kao što vidite, ono se čuju zvukom, ljudi moji. Evo ga Siren Head na početku, ljudi, kao što vidite. Ovaj klip nije dugačak, tako da... ovaj će biti dobar video, ovaj video obožavam, ovaj video će biti dobar, ljudi moji. Uživajte, uživajte. Brate, Siren Head ljudi. Što ovaj kradi ovdje? Kako mi se sviđa ovaj video, ljudi moji. A ovaj video je baš cool, brate. Kao neke igre, znači, ovaj video cool. Nije dugačak, ali je cool, brate. Ne znam što ovaj uvijek treba da izgleda, ne znam šta je ovo. Baš je Siren Head on udara, kao paši to, ovo, brate, razne bere, ljudi. Okej, ne znam da ću biti ovog čovjeka, znači. Pokušat će da sruši banderu, on je tu. Shit. Shit, ljudi. Ljudi nešto dešava, okej, ljudi. Mislim da je mrtav, mislim da pada, ljudi, znači. Siren Head je to ono, porušio banderu. Pada, ljudi moji, pada i jebote život. Kao je, živi, ljudi. Počuta creepy muzika, ne. Okej, ljudi, okej, ladno je živi. Bog te video. Shit, bre. Ok, ljudi, bio mi na trenutak nastao internet, nema veze pa se video, nema veze, rad došao mi je ponovno. Šta? Brate, šta radi? O, brate, šta se desilo, ne znam. Ne kapiram ništa, ljudi, ne kapiram ljudi ništa. Šta se desilo, ljudi? Šta se desilo, ljudi? Onako pratilo šta se desilo. Znači, ja ovaj klip uopšte nisam shvatio, ne znam šta se dogodilo, ljudi moji. Ne mogu da verujem, ne znam šta se dogodilo, nisam ukapirao ništa, ljudi. I ovdje ću završiti klip. To je to od klipa, ako ste novi na kanalu, subscribeujte se, lajkujte, zapratite me na Instagramu Dobric63, a mi se vidimo u sljedećem klipu.